danas igramo Geometry Dash Sub-Zero. Ovaj level je drugi, a ima samo tri. Znači, ovo je moj prvi video. Tako da, onda sam se lupio. I sad idemo na prestart. Glupe reklame. Učuti. Kako dobra muzika. Da. Mnogo dobra muzika. Ali ja znam da igram ovo. Ovo je prosto. To prosto je za mene. I koji mora da se ljudi. Uf, divno. Zar stvarno sam se lupio na to mesto? Power trick. Učio ti se i ko? Izaći ćemo iz ovoga. I igrati nešto drugo. Šta mislite, šta da igrati? Vidite, ovdje sam samo 97, fali mi 3. Čuti se iko. Šta? Oh my god. Jo. Ovo je za sad lagano, ali posla nije, baš toliko. Letim, letim, letim ko buba švaba. Kako faca visi. Stvarno sam se lupio na to mesto. Ta-ta-ra-ta-ta-ra-ta-ta-ra-ta. Ćao ljudi! Šta radite? Opa! Mi igramo Geometry Dash Lite, ako niste znali. Lagan. Za sad sam ovo prešao, sve. Ali ovo nisam. Posle ćemo da igramo Minecraft ja ili, jer tako? Da.
Игра Майнкрафт. И пос... И надам се да вам се свидео овој видео и поз.